se mnogo priča. Aron je imao svakoj samo posluzi. Ja često kupim Aroniju misleći da sam kupila borovnice. Međutim, sada imamo pred nama jednu paletu proizvoda, sve je od Aronije. I kompanija Hof je danas gost Suzaninog izbora i njen vlasnik i direktor, gospodin Milutin Pantić. Dobrodošli! Bolje vas našli. Da, vi ste ovde svašta nešto doneli. Da. Da. To je ono što radim. Da. Otkud odjednom tolika pomama za Aroniju? Je li ona stvarno toliko zdrava? Aronija jest stvarno zdrava i strašno puno pomaže kod podizanja imunog sistema i uopšte kod zdravlja u širem smislu. I ona je nastala u, da kažem, pomama, kako rekao ste, pomama u Srbiji pre jedno 10-12 godina, ali to nije nastalo bez razloga. Tih godine čak i država Srbija davala stimulacije ljudima, za poljoprivrednicima, za sadnju aronije, jer su prepoznali aroniju kao biljku budućnosti. Odakle dolazi aronija? Evo, to je marketinški naziv njen, zove sibirska borovnica, međutim nje u Sibiru nema. Nje ima u okolini Černobila. I to tada kada je eksplodirao Černobil, država, Sovjetski savez je zasadila nepregledne površine aronije da bi se narod lečio, da bi se zemljište dekontaminiralo. To je biljka severnoameričkih indijanaca. I oni su je koristili u svojoj ishrani, koristili su je za lečenje i koristili su, između ostalog, stavljali su je u hleb, da bi hleb bio dugo svež i da se ne bi buđao. Aronija u vašoj proizvodnji ima prijatan ukus. Ja inače ne volim aroniju. Gorka mi je, trpka mi je i uzimam je baš ono kad moram. Ali trebalo bi da bude u sastavu naše ishrane, maltene svakodnevno, ali da ima prijatan ukus. Kako ste to izveli? Bilo bi korisno da ima prijatan ukus. E sad, aronija usud i jeste to kako smo mi došli i kako smo počeli da radimo ove proizvode. Borovnice, maline i, da kažem, takvo kupine, voće, da, kupine, možete prodati u kojim god hoćete količinama, jer su lepe, ukusne, jestive. Pošto aronija takvog ukusa kakvog jeste, a s druge strane, retko kad i da postoji lek koji je prijatnog ukusa, ne možemo aroniju nazvati lekom, ali nečim što pomaže kod zdravlja svakako, mi smo sa ovim proizvodima dole pokušali da njoj damo upotrebnu vrednost, da i oplemenimo ukus, a da ona pri tome ne izgubi svoja svojstva. Pri čemu, kod soka mi ništa nismo radili i sok ničim nije, niti je obogaćen, niti je bilo šta dodavano u taj sok. On je prirodno takav i nama je bilo čudno u čemu je razlika između ovakvog soka i ono koji se najčešće pojavljuje na tržištu nemačkog i poljskog porekla. Dakle, prvo, aronije postoji inače 8 vrsta. I to 8 crnih vrsta, plus crvene. Njoj očigledno naše podneblje odgovara i kod nas je ona više sadrži šećera nego poljska i nemačka. Naravno, verovatno zbog količine sunca. Tako da naša aronija, u kojoj inače nema nikakvog dodatka, je već drugačijeg ukusa od ostalih. Ovo ostalo što smo radili posle, što možete vidjeti o integlicama, ova prva dva proizvoda su izvorna aronija. Jedno je preliv, to je aronija u sobstvenom soku. To mislite na ova dva, da? Tako je. Mm-hmm. Taj preliv je inače od dodavanja u zdrav doručak, znači ječmene, ražane, ovsene pahuljice, u bilo kakav jogurt, mnogo se lepo slaže sa mlekom i sirom. A nadev smo napravili kao dodatak za poslastičare, za kolače, za pite, za i takve stvari. Da duže traju, da duže, i da budu ukusnije. Tako je. I u tom nadevu, recimo, taj nadev mnogo lepo ide na sam hleb. Znači, ono, kao, da kažem, najobičniji džem. I to je ono čime smo popravili ukus, a proširili upotrebu aronije. To smo mi počeli u kući sa hlebom da jedemo. Jako je ukusno. Pohvalno. Da. Hvala. Idemo dalje. Dodaci vašoj aroniji. Dodaci aroniji, ovako, ovde je kombinacija aronije i drugog srpskog voća. Šljive. Pa imamo kombinaciju šljive i aronije i jabuke i aronije.
to su dva proizvoda koja su pogodni za dijabetičare, pošto trunke šećera u sebi nemaju. Samo voćni šećer od biljke koje je unutra. Pri tome, recimo, na primjer, vidite, velika je zabluda, ljudi zbog te gorkosti i trpkosti aronije misle da ona nema šećera. Aronija ima skoro istu količinu šećera u sebi kao i šljiva. Ne mogu da verujem. Da. Ovo sad prvi put čujem. Kako ja sam je? Mislila da je ona gorka, da je dobra za dijete, za mršavljenje. Ona jeste dobra jer taj voćni šećer nije nešto što će poremetiti bilo koju dijetu, ali tu gorkost njoj daju antocijanini. A to je ono što utiče, ranije su je i u Srbiji čak koristili za poboljšanje kvaliteta vina. Jer ona ima puno tanina i antocijanina. I to je ono što je daje gorčinu. Ali sa ovim kombinacijama koje smo mi napravili, te gorčine nema. Sledeći proizvod koji se ovde vidi je kombinacija aronije i maline. Pa onda ova voćna duga koja je interesantna po tome što to su uvek se vidi, tako je, ovo između je kajsija. I kako god radili, šta god radili s teglicom, ovaj će sloj ostati ovakav. To je jedna simpatična poslastica i ovo je nešto za što smo dobili nagradu na Beogradskom sajmu hrane. Ovo je kombinacija aronije, maline i suncokretovog meda. Vi mene iznenađujete iz rečenice u rečenicu. Nisam ni znala da suncokret daje i med. Da. Divno. Da, vrlo često. Suncokretov med je inače drugačiji. On nije providan kao ostali medovi. On je, da kažemo, mat. Mat je žut. Mutan. I vrlo mutan i vrlo interesantnog ukusa. Vi uzgajate aroniju na svojim plantažama? Na svojoj plantaži, jedna je. Jedna je? Tako je. Kolika je? 5 hektara. 5 hektara. Je li to dovoljno? Pa, ako bude sreće da se potrošnja širi, neće biti dovoljno. Da li aroniji odgovara više ravnica ili brdovit teren? Malo brdovit teren. Njoj definitivno više prija. Da, voli sunce, ali ne trpi preveliku vrućinu. Aha. Pa šta onda radite leti? Kad je vreme u stvari da se aronija, da se bere? Aronija se bere kako u kom kraju. Znači, u ovim brdovitim krajevima beru u drugoj polovini avgusta. Mi koji smo vamo u Sremu, nama je vreme za normalnu berbu negde kraj jula, početak avgusta. Vi ste počeli ovaj uzgoj aronije potpuno amaterski, za neke svoje potrebe. Kako ste došli do tog nivoa da imate jednu zavidnu proizvodnju? Ovako, prvo, naša plantaža je nastala na insistiranje jednog od nas koji smo na toj plantaži, nas je gore četvorica. Čovek je proveo na studijskom putovanju u Japanu 3 meseca. I on je u Japanu shvatio koliko su Japanci ljubitelji aronije i koliko aroniju poštuju. Jer su oni imali dosta svojih nuklearnih katastrofa i u svakom delu u kontinentu gde su mogli, oni su zasadili aroniju. Jer aronija je ona koja čisti teške metale i radioaktivnosti iz organizma. I kad je on vidio šta Japanci rade, odnosno kako rade sa aronijom i koliko je koriste svakodnevno, on je došao čovjek sa idejom da mi ovde zasadimo aroniju. Tada nismo ni znali za te subvencije države. I on je bio toliko uporan, pošto je profesor na fakultetu, ne poljoprivrednom, toliko je bio uporan da mi zasadimo aroniju, da smo mi na kraju njega poslušali i zasadili. To nije bila niti biznis ideja, niti ideja o sticanju para, niti biznis plan, niti ideja o sticanju bog zna kakvih para. Jednostavno, ona je jednostavna biljka koja ne traži puno održavanja. Dakle, kako ona raste? Žbunasto? Žbunasto, tako je. Nismo morali da budemo profesionalci u smislu neke mnogo velike opreme, pa da se prska 34 puta godišnje, pa ne znam što. Znači, jednostavno, nema mnogo samoobičajnih aktivnosti oko korova, oko rezidbe, oko, ona ne traži nikakvu pretranu brigu. Da li će aronija pomoći da opstanemo, da se ne trujemo, da ne dobijamo neke bolesti od zagađenja? Kako se aronija ponaša u Srbiji, ako je uzimate svaki dan? Jeste me razumeli što? Ja sam skroz. Mi sad samo tu možemo da pričamo, da kažemo, o amaterskom
o amaterskom posmatranju stvari. Mi smo imali ponudu da ljudi, doktori sa VMA rade i studijska ispitivanja. Nažalost, ta studijska ispitivanja bi morali mi sami da finansiramo, a mi kao firma za to nismo ni finansijski sposobni. Ali ono što je empirijska metoda posmatranja nas i prijatelja oko nas, to je sledeće. Ne postoji osoba kojoj nije rešen problem niskog gvožđa u krvi. Znači, u 100% slučajeva je rešila problem gvožđa. Svi pacijenti koji idu na zračenje ili primaju hemoterapiju, niko od njih nije imao problem sa padanjem hemoglobina dok je bio na terapiji. Čak i pokojni direktor onkološke klinike je pacijentima preporučivao aroniju. Postojala teorija da li ona umanjuje značaj hemoterapije. Da, vrlo moguće da ona umanjuje značaj hemoterapije, ali s druge strane, šta to znači ako vas neko skine sa hemoterapije zato što vam je hemoglobin toliko pao? Ono što takođe znamo, a to je da čisti teške metale iz krvi, jer imamo čak, nažalost, nekoliko dece sa kojima imamo komunikaciju sa njihovim roditeljima. Dakle, u tom smislu aronija stvarno jeste značajna, jer kroz krv reguliše masu stvari u organizmu. Ono što je za aroniju bitno, njena dnevna potrebna doza je jedna mala rakijska čašica. To govorimo o soku. O soku, tako da, je, 0,03. Ovo možemo da bažemo na hleb. A ovo možete kako god, u hleb, na kolače. Vrlo zanimljiva primjena aronije je kod, kažemo, biznis korisnika, hotela, restorana, pekara, poslastičara. Imamo niz slučajeva gde niz saradnika koji aroniju primenjuju što na slanim, što na slatkim jelima i stvarno imaju mnogo lepe rezultate, mnogo su lepe reakcije gostiju i mnogo bi voleli da proširimo više, da radimo sa većim brojem takvih objekata, ne bi li time implementirali malo aroniju u ugostiteljske objekte. Koliko aronija gubi prilikom termičke obrade? Ništa. Zato što mi ovo što radimo termičku obradu, to je u principu lagana termička obrada sa praktično samo njenim odgorčavanjem, ne sa ukuvavanjem, zato su nama unutra cijeli plodovi. Ovo je bio jedan lep razgovor o jednoj čarobnoj biljki koja pomaže da prebrodimo stres, zagađenje, da se lakše oporavimo od bolesti i da sačuvamo ono o čemu se sada često priča i jedino se priča, a to je naš imunitet. Aronijo, dobrodošla u naš život.